Nemoj to od mene, molim te, možeš baba da mi budeš. Ludan gradom, mrkli je mrak, nema svetla, nema nikoga. Aha, mislim na tebe, pričam o tebi. Puno me uspomena vezuje i mislim da je to jedno remek delo i najbolji horor film, bar što se tiče Jugoslavije. Taj film stoji duboko u mojoj podsvijesti kao nešto čime jesam zadovoljna, što je bio veliki glumački izazov za mene kao mladu glumicu. I mislim da su mi svi mnogo pomogli. Aleksandar Petković. Sranje, pujćeva, šta trepćeš, tvrdi oči. I onda sam ja otvarala oči, a znaš sad svetla oči, ono sunce, Deliblatska peščara, ja u kočijama treba kao prvi kadar moj u filmu koji se ja nikome nikad nije tako kao on slikao. Ja uživam u dobru. Ja mnogo volim da budem svetlost i da širim svetlost i ljubav i da pomažem ljudima. Znači, to je nešto iskonski u meni. Da branim ljude, branka. To je neverovatno, zato je ta uloga Katarine bila jako teška za mene. Sam morala da izvučem nešto što ja u biti nemam, čak bih mogla reći da se stidim takvih strašnih stvari, kao sad ti želiš nekom da oduzmeš život ili ti igraš, stvarno, dobro si rekao, entitet, jer ona nije ni na onom svetu, a ni na ovom. Jer njena duša ne može da se smiri, znači taj nemir duše, to je nešto strašno. A na kraju sam ipak dotakla dno. Uspela sam da dotaknem tu mračnu stranu. To su stvarno opasne stvari. Nije se igrati sa tim tek tako. Osjećala sam tu neverovatnu podršku i poverenje u Đorđa koji je zračio, tako je bio siguran u sve. On je tako govorio, on je zanesenjak, to je važno da kažem. I tako kad bi on pričao o scenama, ja bih mu sve verovala. Bez ikakve zadrške pričao o nekim svojim strahovima, o nekim slikama koje vide u detinjstvu. I tako, u tom smislu mi je baš pomogao. On je svima davao da u svom prostoru osvoje slobodu. I to je njegova veliki dar. Jer je imao poverenja, ljubavi i poštovanja prema svakom umetniku koga je pozvao u taj proces i onda je on i puštao. Znači, sigurno je i Petko imao neke svoje ideje i neke svoje odakle će kadar i kako će, jer je stvarno bio genije u svom poslu. Video si koliko krupnjaka ima u filmu. Važno je približiti se, u očima je mnogo toga. Jel da, odatle nam ide sve, odatle mi publiku vozamo. Kada taj kontakt kad ostvarimo. Svi ćemo joj onako mreti. Ko pre, ko posle. Ne tako. Umreti kao Lala u saksiji. Zar je to prava smrt? Znači, ja mislim da sam ja sa onom scenom koju sam imala tog kupanja i priče posle toga potpuno opravdala njenu duboku nesreću i nemir koji ima. Jer bi ona voljela da nije tako, ali prosto je tako. Mislim da je prepoznao u Draganu taj dramski njegov gabarit.
ima srećom i taj dar da nas smeje i onda su ga nekako više ka tome. More popče da se ti nisi uplašio. Ko, ja? Ničeg se ne boj. To je sveto mesto. Tu se kod nas od vajkada samo device sranju. Tako ima trenutaka koje on donosi tako malo komične, ali sa takvom merom. I sad kad vratim film unazad, nije mu bila laka ni njegova uloga, vrlo, vrlo složeno. Zaljubio se u vešticu, evo i dan danas mora. Što nije bilo lako možda nikome, u smislu svi su imali neke ozbiljne zadatke u jednom vremenu, znači to nije savremeno, jel, to je izmešteno u vremenu, a opet zato i ima tu neku univerzalnost. Ne, to je ona, ne! Ljudi, pomagajte! Bešte, more, sunce nam kalajsano! Toliko nam je bilo zabavno na snimanju. Mira Banjac, koja, ona je kružni neki kran gde ona treba da jaše sad Dragana kao Tomu, ona jaše nešto na njemu i sad već jedna glumica afirmisana, ali se upustila u tako neku nepoznatu priču. Sem što je morala da se unakazi, jel, što je za svaku ženu isto jedan korak. Izvini, ja sam morala da se unakazim. Znaš, da pobegneš od nekog svog umilnog, finog, znaš, i to. I ona je morala tu da se razjeri i da leti po onome. I onda je ovako, deco, meni je Dragan, deco, šta mi je ovo trebalo? Onako umorna. Jer to je naporno, to je fizički naporno. Kad sam gledala film, bez obzira na sve to, kažem ti, i smejanja i svega i to, ja sam se plašila. Mislim, ja sam doživjela sve to onako kao za stvarno. Što govori opet o nekom zajedničkom, jel, sve išlo ka toj konačnoj tački da se napravi jedan divan film. 90. godine. Pa ljudi jesu čeznuli za nečim nadrealnim. Znaš, kada je najteže, patnja i težina uvek izrode možda najbolja umetnička dela. Mislim, sad tako moramo da kažemo, ali to jeste. Kad ti je sve potaman, kada ti je dobro, onda tako nekako primiriš se. Tako, a kad te nešto boli, kad te nešto razdire, uznemirava duboko, ti tražiš načine kako da izađeš iz toga. I mislim da je zato taj film prosto morao da se desi. Spavaš. Spavaj, spavaj. Jugoslovenka